Poštovani gosti, zahvaljujem vam se na prisustvu. Dobrodošli u Naučno-tehnološki park Čačak. Povod današnjeg okupljanja je proslava 5 godina poslovanja kompanije Agrologistik 032. Tom prilikom, nakon uvodnih izlaganja, bit će upriličena i panel diskusija sa relevantnim sagovornicima na temu uloga agronoma u sledljivosti poljoprivredne proizvodnje i tranziciji poljoprivrednih gazdinstava sa socijalnih na komercijalna. Na početku bih pozvala direktora Naučno-tehnološkog parka Čačak, gospodina Mirka Pešića, da se obrati prisutnima. Dobar dan, uvaženi gosti. Drago mi je da u ovakvom broju možemo da obeležimo jedan značajan datum za jednu od prvih naših članica Agrologistik 032. Pre 5 godina Naučno-tehnološki park je radio u skromnim uslovima uz podršku lokalne zajednice i lokalnih osnivača koji su tada imali entuzijazam i viziju razvoja Naučno-tehnološkog parka, a evo sada se nalazimo u mnogo boljim uslovima, u jednom objektu koji zavrednjuje veličinu Naučno-tehnološkog parka i možemo slobodno reći zajedno sa našim članicama, među kojima je i Agrologistik 032, razvijao se tehnološki park. Ovom prilikom čestitam Agrologistiku i Milošu na uspehu, na razvoju svoje delatnosti i želimo mu još puno uspeha i puno jubileja u budućnosti da ostvari, a nadam se da će to biti uz Naučno-tehnološki park i uz podršku naših institucija koji su inače naši osnivači. Par reči možda, ako dozvolite, mogu da kažem o tehnološkom parku i onome šta nas očekuje u budućnosti i šta smo do sada ostvarili. Naučno-tehnološki park je krenuo sa radom na lokaciji Nikole Tesla koji se nalazi u staroj industrijskoj zoni našeg grada. 2019. godine dobili smo veću podršku od strane Republike Srbije, opremili start-up centar koji se nalazi u zgradi Doma kulture na najboljoj lokaciji u našem gradu, blizu studenta, blizu mladih koji su nosioci inovacija i start-upa i budući korisnici i ove ovde lokacije i oni koji će stvarati nove vrednosti u našoj privredi, a od 2020. godine Naučno-tehnološki park je dobio novu adresu, a to je ovo mesto gde se mi sada nalazimo, objekat koji je površine preko 5700 metara kvadratnih, lokacija gde je nekada bila velika fabrika CER, a sada u našem okruženju, pored uspeha koji mi imamo i kompanija koje rade u okviru tehnološkog parka, u našem okruženju se nalazi još preko 10 drugih privrednih subjekata i ovo je postala nova industrijska zona našeg grada. Sada Naučno-tehnološki park radi na 3 lokacije, faktički, i na sve 3 lokacije imamo 23 kompanije koje su sa punim članstvom i koriste naše kapacitete u smislu prostora, opreme i svih drugih stručnih usluga koje pruža Naučno-tehnološki park i uz 23 kompanije imamo i 15 virtualnih članica. U budućnosti nas očekuje proširenje i razvoj. Stvaranje novih kapaciteta, izgradnje novih objekata i nadam se povećanje svih ovih parametara i brojki o kojima sada govorimo. Upravo razlog za takvo proširenje je popunjenost sadašnjih kapaciteta i uspeh naših kompanija članica koje rade u okviru tehnološkog parka. Preko 90% ovih kapaciteta koje sam pomenuo su popunjeni u okviru tehnološkog parka i među našim kompanijama članicama imamo 5 onih koji su korisnici Fonda za inovacijnu delatnost i mnogo više kompanija koje su korisnici drugih i finansijskih i drugih usluga koje pruža naša zemlja i svi oni fondovi ili mogućnosti koje se nude start-up i tehnološkim kompanijama. Izgradnjem novih kapaciteta koji će verovatno biti od sledeće godine, Naučno-tehnološki park stvara uslove da se proširi, da useli još veći broj kompanija i nadam se za narednih 5 godina da možemo i duplirati brojke koji su pokazatelji uspeha tehnološkog parka. Toliko je, ukratko ne bih više o našem tehnološkom parku, nadam se da ćemo imati prilike da čujemo dosta o poljoprivredi i mogućnostima inovacija i razvoju u stvari poljoprivrednih gazdinstava kroz panel i to je budućnost, agroteh je u stvari budućnost tehnoloških inovacija i budućnost našeg grada i Naučno-tehnološkog parka koji ima u nazivu Čačak, ali Naučno-tehnološki park Čačak nije samo za grad Čačak, nego za celu regiju zapadne Srbije i za deo centralne Srbije, a to smo pokazali kroz partnerstva sa centrima koji se nalaze u našem regionu, vidim i goste iz Priboja,
sa kojima smo potpisali memorandum o saradnji i sa mnogim drugim centrima u cijeloj regionu i to je naša budućnost, ne samo kvadrati, ne samo oprema, nego i ljudi kako oni koji nose usluge i organizaciju tehnološkog parka, tako i partneri, naši saradnici iz drugih centara sa kojima stvaramo novu budućnost. Još jedan put čestitam vam jubilej i želim vam da se ugodno osjetite na našem tehnološkom parku. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodinu Mirku. Sada bih pozvala direktora kompanije Agrologistik, gospodina Miloša Vujsića, da se obrati prisutnima. Hvala Mirko na lepim rečima. Zajedno smo rasli, da kažem, kroz ovih 5 godina i za tih 5 godina smo uspjeli da probudimo svest u nekom preduzetništvu. Ranije smo govorili to uz kafu i pričali, danas je Naučno-tehnološki park mesto gde, da kažem, cela zapadna i centralna Srbija ima svog partnera kroz, da kažem, sve usluge i mogućnosti koje pruža Naučno-tehnološki park. Dragi gosti, vama hvala što ste izdvojili vaše vreme i vašim pristupom danas uveličali ovaj naš mali jubilej. Mali jubilej od 5 godina ko nije u preduzetništvu, možemo se učiniti i da je kratak, ali u preduzetništvu prvih 5 godina su najduži u poslovanju. Tako bar kažu oni koji istražuju preduzetništvo i koji se njime bave. Ja ću se samo kratko osvrnuti na naš istorijat i čisto neke smjernice o tome kako sam došao na ideju da osnujem kompaniju i jedan moj razvojni put kao agronoma od čega je sve i počelo. Tačno pre 16 godina došao sam u Čačak sa diplomom inženjera poljoprivrede kako bi nadogradio svoja znanja. Na fakultetu su me dočekali profesori koji su vrhunski i priznati u oblastima kojima se bave. Odlični praktičari od kojih sam u duhu dobrog šegrta krao zanat. Profesor Tomo Milošević, zbog koga mi je žao što danas nije prisutan sa nama, čije sam pozdrave prihvatio, da kažem, i dobio od strane kolega, mi je usadio jednu misao da samo egzaktni podaci su dovoljno dobri. Od profesora Dugovića na ličnom primjeru pokazao kako na najbolji način implementirati teoriju u praksu. Od profesora Draga Miloševića sam naučio da se profesionalnost može iskazati i kroz pasioniran pristup jednoj gajenoj kulturi, upravo kakav on ima prema krompiru. A moje su težnje da to isto ostvarim u malini. Da je samo nebo granica, shvatio sam od dragog profesora u penziju Dragutina Đukića, koji je u penzionerskim danima pravi i ostvaruje velike planove. Neki od profesora, nažalost, nisu više sa nama. Ne mogu da ne pomenem podršku koju su mi davali profesor Radoš Pavlović i Nikola Bokar. A najveću zahvalnost dugujem mom, slobodno mogu da kažem, mentoru, profesoru Ivanu Glišiću, koji je delići svoje znanje i praktična iskustva sa mnom doprineo da postanem ne samo bolji agronom, već i bolji čovjek. Danas su sa nama, da kažem, predstavnici i Agronomskog fakulteta i drugih naučnih institucija koje ovaj grad zavređuje. Prva praktična znanja sticao sam u kompaniji Agrounija, čiji je vlasnik Slobodan Jovanović, kome također dugujem zahvalnost na pruženoj prilici. Gradeći svoju karijeru agronoma, dotakao sam se svih grana poljoprivrede i stoga rešio da stečena znanja i iskustva pretočim u sopstvenu kompaniju. Da bi se osnovala kompanija nije potrebno samo stručna osposobljenost i želja, zatim i znanje i umešnost su neophodni da se prebrode sve birokratske prepreke koje se javljaju na tom putu. Imao sam, slobodno mogu da kažem, ludu sreću da upoznajem kolegu Sašu Raškovića i njegovu kompaniju Agrokonsulting, koja mi je pružila svesrdnu pomoć u osnivanju i dan danas pruža i dan danas smo partneri na različitim projektima. Naučni tehnološki park je bio osnovac u onim delovima, da kažem, kada su se lečile dečije bolesti preduzetništva. U tih prvih 5 godina nije lako opstati.
Stoga, Mirko, Miljana i celom vašem timu veliko hvala što ste nam davali i dajete podršku. Institut za voćarstvo nam je uvek bio podrška u rešavanju složenih izazova na terenu, kao i prilikom učestvovanja na različitim zajedničkim projektima. Danas je sa nama direktor instituta Darko Jevremić, kojim se takođe zahvaljujem. Na početku našeg poslovnog puta ubrzo smo bili prepoznati od strane Udruženja poljoprivrednika sa kojim smo uspostavili saradnju, koju svake godine podižemo na viši nivo. Sa udruženjem Zlatni breg iz Nove Varoši već 4. godinu za redom sprovodimo edukativne radionice za malinare. Veliku zahvalnost dugujemo predsjedniku tom udruženja Milutinu Mišu Živkoviću na ukazanom poverenju. Udruženje malinara iz Požege od prvog dana naše poslovanje do danas nas prepoznaje kao neizostavne partnere u poslu i takođe se njima zahvaljujem i njihovom predsjedniku, gospodinu Zoranu Jankoviću. Ono što želim da saopštim i podelim sa vama kao novost jeste da smo u narednim danima planirali i otvaranje naše poslovne jedinice u Priboju. Na to nas je postavilo Udruženje malinara iz Priboja, Limska dolina. Njima se zahvaljujemo na tome. Tu odličnu ideju da približimo se što više, da kažem, proizvođačima koji su u nekim udaljenim sredinama od nekih centralnih gradova, od mesta gde je možda veća frekvencija stručnih lica. Na tome nam svesrdnu pomoć pruža i opština i gospodin Dragan Ljeljen ispred Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Naš koncept podrške organizatorima poljoprivredne proizvodnje koji žele da unaprede svoju kooperativu je odlično prihvaćen sa njihove strane. Danas se možemo pohvaliti sa uspostavljenom saradnjom sa 9 takvih kompanija. U tom smislu posebno bih izdvojio saradnju sa firmom Fruktal Promet, Agrofrukt, kao i stratešku saradnju sa kompanijom Falkenstein i Ledena Lozica, čija grupacija svojim poslovnim delovanjem želi da da širi doprinos razvoju Zlatiborskog i Kolubarskog okruga. Reč je o kompanijama koji se bave najsavremenijom preradom primarnih proizvoda, dajući tako višu tržišnu vrednost i na taj način obezbeđujući stabilno poslovanje i predvidivu budućnost. Poljoprivredna stručna služba Valjevo je dala veliki doprinos našem razvoju i to je definitivno naredna lokacija na kojoj želimo da otvorimo poslovnu jedinicu. Zahvalio bih se svim kolegama iz njihove službe koji su unapređivali i unapređuju naše poslovanje i naš razvoj. Organizacija USAID Konkurentna privreda uvek se odazivala našem pozivu da zajedno diskutujemo na različite teme i da iznalazimo nova rešenja koja će biti u službi poljoprivrednika i poljoprivrede Srbije u celini. Mudrost kojom sam se vodio u poslovanju je ako želiš negdje da stigneš brzo, onda idi sam, ali ako želiš negdje da stigneš daleko, onda nađi saputnika. Ta deviza me je prosto na neki način i primorala, a imao sam dosta sreće da za partnera u poslu izaberem kolegu Milovana Čakarevića, kome prepuštam sve komercijalne poslove i logistike, obzirom da je on ekonomista po struci. Milovane, bio si podrška svih godina, odskora, da kažem, i formalno partner u poslu. Zahvaljujemo se i svim kolegama koji su bili deo našeg puta i naravno onima sa kojima gradimo našu budućnost. Zahvaljujemo se i našem projektnom timu koji sa velikim entuzijazmom vode dr. Slavica Vesković i master inženjer poljoprivrede Milinko Šaponjić. Zahvalnost dugujem i svim dragim kolegama iz Generali osiguranja, čija podrška je veoma značajna i da kažem, od velike koristi za našu kompaniju. Koristim priliku da se zahvalim i svojim ličnim prijateljima, klijentima koji su postali prijatelji kompanije, a to su porodice Čakarević, Veličković, Dučić, Avramović, Rakonjac, Vasović, Drandarević, Ranković, Niković i molim se one koje možda greškom nisam pomenuo da se ne naljute i njima je upućena zahvalnost. Kako bi napredili sve procese unutar kompanije i pružili što bolju uslugu klijentima, odlučili smo se da mnoge procese digitalizujemo. Pomoć u tome
nam je pružio Darko Petrović i njegov tim web developer. Sa ponosom vam predstavljamo naše softversko rešenje Moj agronom, koje unapređuje naše ekspertize i daje sigurnost u radu agronomima, a klijentima uvod u kompletnu analizu kooperanata. Kako su se svi procesi u kompaniji usložnjavali i tim širio, došli smo do zaključka da je detaljna sistematizacija u firmi neophodna. Shvativši da je to poprilično komplikovan proces, rešenja smo počeli da istražujemo na internetu i tamo pronašli Đorđa Petrovića, konsultanta, pokretača serijala Ja preduzetnik, Oskora i pisca, koji sa svojim sagovornicima nesebično deli znanje i iskustva. Kroz njegovo delovanje dao nam je odgovore na mnoga pitanja. Veliko zadovoljstvo mi je da kažem da imamo u planu da u našem gradu zajedno organizujemo panele na temu preduzetništva i Đorđe je tu sa nama, učinio si nam veliku čast. Danas misija naše kompanije je da ponudom svojih usluga unapredimo lanac vrednosti od njive do trpeze, dajući akcenat na radu sa individualnim poljoprivrednim proizvođačima i privrednim subjektima koji žele da unaprede svoju kooperativu. Vizija je da budemo sinonim za kompaniju koja posluje u dosluhu sa vremenom koje dolazi. Zasigurno najveću zahvalnost dugujem svojoj supruzi, ćerki Anđeli, bratu i njegove porodici, majki i očuhu, bez čije ljubavi i podrške danas ne bi bio tu gde jesam. I na kraju, čistu peticu sebi smo dodelili ne za ekonomske pokazatelje, već za upornost, istrajnost i za tim koji smo formirali i od kojeg tek očekujemo velika dela. Hvala svima na pažnji i još jednom veliko hvala što ste danas tu sa nama da budete deo naše svečanosti. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Vujisiću. Za doprinos razvoju kompanije odlučeno je da zahvalnice prime istaknute organizacije i kompanije koje su najviše doprinele napretku kompanije Agrologistik 032. Sada pozivam da nam se na bini pridruže predstavnici udruženja Zlatni breg Nova Varoš, predstavnici udruženja Malinara iz Požege i predstavnici udruženja Limska dolina iz Priboja. Samo sekund, da slikam, izvinite. Sad ćemo svi na kraju, pošto će biti još udruženje. Dobro, završio sam samo trenutak kad dodaješ. Dobro. Te Fiša, čekaj, pa ćemo svi zajedno tu. Hvala, hvala tebi. Dragane, zaboravite ispred. Hvala, da ćemo da napraviti. Odlučili smo bliče. Da, možemo to jedno zajedno. Mi ćemo da pozdravimo skupa, ti ćeš da prijeti. Sada bih pozvala predstavnike institucija, profesora Agronomskog fakulteta doktora Draga Miloševića, direktora instituta doktora Draga Jevremovića, predstavnike USAID-a, direktora Naučno-tehnološkog parka Čačak, gospodina Mirka Pešića, predstavnike Poljoprivredne, stručne i savjetodavne službe Valjevo. Molim prisutne da nam se pridruže. Samo naprijed, samo naprijed. Imate podršku. To se ovdje prošli, tu reći možda posle da nešto Darko piše. Hvala na podršku, hvala na svemu. I prezemu. Hvala, hvala još. Što je ovdje, pa ćemo posle na zajedničku. Pa morat ću. Hvala što nas sve. Mi smo taj organizirali. Hvala puno. Što kažem, sve usklađeno.
Ovako jedno. Poštovani Miloše, poštovane kolege agronomi, evo dok smo putovali od fakulteta do ovog mesta, ja i kolega Goran Dugalić smo razgovarali i rekli smo idemo da damo podršku Milošu Vujisiću. Zaista velika mi je čast i zadovoljstvo. Prvo zahvaljujem se na ovom priznanju za našu instituciju, za naš fakultet i vama, i ja se iskreno vama divim na ovom poduhvatu danas u ovom vremenu kada na ovim prostorima nestaju i institucije koje su formirane čak u onom ne prošlom veku, nego onom tamo pre 1890 koje 6. i 8. godine, na primjer Institut za strna žita u Kragujevcu je institucija koja je nestala. Nestaju mnoge institucije koje je formirala država i ja često puta razmišljam o vama i o vašoj kompaniji, ne znajući i nemajući u vidu neke detalje, pitam se da li je moguće da je ovo čime se vi bavite, da je održivo, da vi možete da od ovoga rada, vi i vaš tim, da živite. I zaista svaka vam čast, imate veliku podršku od mene i od sviju nas i veliko mi je zadovoljstvo. Ne smatram da sam izgubio vreme što sam danas došao ovde. Evo, rekao sam, došli smo da vam damo podršku za vaš budući rad i daj Bože da se vidimo i za 10 godina, nadam se da ćemo biti živi i zdravi, pa da proslavimo i taj jubilej. Hvala vam. Hvala vam, profesor. Sada pozivam predstavnike kompanija Agroconsulting 037 iz Aleksandrovca, predstavnike grupacije Falkenstein d.o.o. Prijepolje, Ledena Lozica iz Lozice, Fruktol Promet Valjevo, Agrofrut Valjevo, Petroprom Šabac i direktora kompanije Web Developer Darka Petrovića. Hoćemo ovdje jednu zajedničku možda. Izvinjam se. Hvala najlepše. Hvala vam. Vidio sam da nisam. Sada bih pozvala paneliste da nam se pridruže na vi. Ovako, ono što smo mi za ovih naših 5 godina postojanja uspjeli da uvidimo kao goruće probleme, da kažemo u agronomskom pozivu, jeste to da naša struka i nije u dovoljnoj meri prepoznata od strane šire javnosti, pa nažalost i od samih poljoprivrednika u tim ruralnim sredinama u kojima je naše prisustvo bi po nekom slovu zakona trebalo da bude neophodno i sve više prisutno. Nadamo se da za sve to dolaze neka bolja vremena, a do njih moramo mi da krenemo i mi da ih stvaramo i kreiramo. U tom smislu smo i osmislili ovaj panel da diskutujemo na neke teme
koji su se za ovih 5 godina nametnuli kao ključni. A to je uloga agronoma u sljedivosti poljoprivredne proizvodnje i tranziciji poljoprivrednog domaćinstva sa socijalnom na komercijalnom. Na samom početku zamolio bih profesora Ivana Višića da u jednom kratkoj prezentaciji pokaže neko njegovo istraživanje, dok ono stiglo i kakve rezultate do sada dao. Mada taj prvi deo nije vezan, možda je lakše odavde da se obratim zbog slike i da se ja zahvalim na ovim prethodnim lepim rečima, pohvalama, da se pridružim Mišo i da čestitam i poželim i lično, i eto u ime fakulteta je profesor Drago, još puno lepih, uspešnih godina i svega. A ova tema koju je Miloš osmislio da malo prodiskutujemo, da ne bude samo tema ovako nekih predavanja, ne već razgovora, je zaista bitno, nešto što zaslužuje mnogo više vremena po meni nego što je ovo, ali ovde samo da malo dotaknemo se i zapodenemo diskusiju o tom gazdinstvu poljoprivrednom, da li je ono socijalno, komercijalno, nebitno je, znate koji je glavni neki cilj i naša zamisao, to je da pre svega gazdinstvo poljoprivredno opstane. Znači da bez obzira da li bilo veliko, komercijalno, malo, cilj je neki osnovni, da taj poljoprivredni proizvođač ostane na selu. Znači nekako širili smo vremenom priču, ne samo da bude on komercijalni, da opstane iza svojih, ne znam, pola hektara, hektarom, ili još manje od toga, nego je neki cilj da zaista ne napusti selo. Znači, priča nije samo isključiva da on sa tom proizvodnjom koju ostvaruje od poljoprivrede živi na selu. Prvenstveni cilj je da živi i dalje na selu. Znači, nekako nije ovo namenjeno samo onima koji će svoju proizvodnju na selu napraviti tako da ostvare novac i da od te proizvodnje žive. Današnje vreme je jako teško i posebno teško za naših poljoprivrednika. Za samo 5 godina su se dogodili raznorazni lomovi u svim vidovima poljoprivredne proizvodnje. Od najviših do najnižih cena, od prestanka otkupa do jagme za nekim proizvodom, sve skoro voćne vrste su prošle tu liniju. Što znači problemi sa svih strana, a u tim problemima, kažem, nije cilj da velikog proizvođača napravimo isključivo još većim i da samo on opstane. Cilj je, moja neka zamisao, to smo više puta diskutovali, i da naši agronomi u tome pomognu da taj ne preseli se, digne ruke, bez obzira da li je imao korist ili ne. Nema veze, neka njemu poljoprivreda bude dopunska delatnost u selu. Dopunska, ako ima pola hektara, ne možemo očekivati da s pola hektara pravi da ostvaruje novac i da nam živi i on, i porodica, i svi ostali. Ali neka opstane i ostane na celu i u tom pravcu on pomogne. Što znači, ovo što je naslov, tako rekli smo da neko socijalno pređe u komercijalno, to ne mogu da ostvare ogroman broj gazdinstava na selu. Ali nikako da to bude razlog da sad dignu ruke i od poljoprivrede i od sela. Ja ću kroz jednu kratku samo slikovnicu, nešto što sam se bavio, što je za neke druge priče, također nagovestiti gde vidimo ulogu naših agronoma i gde vidimo ulogu ovakvih udruženja, odnosno ne udruženja, izvinjavam se, ovakvih kancelarija kao što je Miloš teškom mukom izgradio, a rekao je na početku, od početka sam upoznat, za nekih 5 godina. U tom nečemu može da bude. Ja sam se bavio u jednom periodu i bavim se još uvek da okupimo neke proizvođače kajsija, jer je Čačanski kraj poznat po gajenju kajsije i šta su neke analize pokazale, ovo nećemo ništa detaljno proizvodnju, čak ta kajsija nije uopšte u strukturi gajenja voća u Čačanskom kraju na prvom mjestu. Znači tu su i šljiva i jabuka ispred kajsije, ali gde je kajsija? Sad, kajsija je specifična što se skoro sva proizvodnja ostvari u ovih 4-5 sela oko Čačka. Miokovci, Prijevor na drugom mjestu, Gorevnica, Milićevci, skoro sva proizvodnja, a pogledajte, to je nekih 400 hektara, u rodnim godinama da 3 do 4 hiljade tona, a u Srbiji bude 4 do 5 hiljada hektara i bude oko 40.000 tona. Prosta računica kaže u ova 4 sela je 10% srpske proizvodnje kajsije. I, nažalost, ovo je prepušteno priličnoj stihiji, a potencijali ogromni. Pogledajte, rejon gajenja kajsije u Evropi
ne seže dalje gore od negde od pola Češke, juga Poljske, tako tu je negde granica pola Ukrajine. Nije kao kod drugih voćnih vrsta da to može svuda. Znači imamo nešto u rukama, čak i u cvetu gledano, to je uski region Mediterana i centralne Azije. I kad sve te sagledate potencijale, dešavale su se isto i tu. Evo jedan lijep prilog iz 2011. godine kaže da jedno celo selo ima oko 200 hektara, odnosno rodi 2-3 hiljade tona i prosta računica, kaže 1.000.000 evra treba da se slije u jedno selo od toga. A posle daljim koracima sam čak crtao neku rejonizaciju u kojim krajevima gde se može gajiti, znači potencijali veliki. S druge strane, pretnje, nedostaci opet veliki. Zašto? Kad smo analizirali tu proizvodnju, došli do zaključka da se ova ogromna proizvodnja, 4.000 tona, bude godišnje, 4 miliona kilograma, realizuje kod 500 malih proizvođača. Dalje analizirali, kaže analiza, samo 5 proizvođača preko 5 hektara. Svi ostali isti. Od 500, samo 5 imalo preko 5 hektara. I onda u subvencijama ovih 5 nešto mogu da ostvare, veliki su, šta ćemo sa onih 490? A vidite, i oni su u toj masi, pogledajte, ovde se i vide se lepo veličine posjeda, to je gomila, ovo su Gornji Miokovci, gomila malih parcela nepravilnog oblika, izlomljenih i svi 400-500 u masi. Slično je, ovo je sve primenjivo i na kornišone, na malinu, na neke druge proizvodnje naše poljoprivredne, ne voćarske samo, kako tu i nikako da izvučemo maksimalnu korist iz ovoga. Kako da iskoristimo i tako. Onda sam ja, naravno, sad će najjednostavniji odgovor je na ovo udruženje, tako. Ali to stoji, Mišo, otkad se borimo s udruženjima. 20 godina pokušavamo da se udruže naši proizvođači, bar 20, možda i više. Nažalost, retko koje je zaživelo i dalo neke konkretne rezultate. Teško je da se mi kao narod udružimo. Drugi problem koji se javljao, to je profesor zna na terenu, proizvođači hoće da rade, ali da se trojica povežu da kupe jedan taruk, teško. Teško, nažalost. Ali, iako su svi svesni prednosti, toga nema pojma. A još gore su se primjeri dešavali, to ste videli kroz gomilu verovatno primjera udruživanja, kad se 10 proizvođača udruži, 20, očekuje se da dvojica to vode, ili jedan, što je još gore, od tih 10, pa on brine o svom gazdinstvu, a s druge strane treba da rešava za tih 10, pa onda je on krivac kad to nešto ne funkcioniše, a zaslužan nije kad zajedničke interese ostvari. Naša je zamisao tu neka i pokušaj, kroz ovu kajsiju ćemo pokušati, da upravo tu nađemo ovakve kancelarije kao što Miloš radi. Nove kancelarije od studenta, od agronoma naših. Naš agronom treba da pomogne seljaku, poljoprivredniku da uveća svoju proizvodnju. To je jasno, to je individualno gazdinstvo da pomogneš. Ali možda bi mogao se nađe u ovom mestu, da ne znam ko već, da za početak sam imao ambiciju da društvo, odnosno grad, plati 2 ljudi. Znači da to 2, 3, 4 studenta. Prvo formira bazu podataka. Mi ne znamo za ovih 400 proizvođača kajsije uopšte šta tu ima. Znamo da ih ima 400. Proizvođač, površina, broj stabala, razmak, sorta, podloga, staro zasada, deca danas lepo barataju tehnikama, bar to mogu, da popišu lepo, a s druge strane mora da očekujemo proizvođača da odgovori na to. Da on ne kaže šta će ti taj podatak i da nećeš to ovo ono, nego da ima poverenja se uspostavi. Da se ažurira svake godine tokom druge polovine maja. Iskontaktiraš tih 300-400 ljudi. Mišo, sa koliko vi poslujete proizvođača malinara? Znači nije teško, ovde se radi o 400 ljudi. Istovremeno sa ažuriranjem upisuješ procenu prinosa, u maju se manje više zna. I onda imate jasnu, preciznu sliku o ponudi za tu godinu, koliko je stona, koliko je industrijska, koliko je... Ovo je, kažem, primjer na kajsiji, primenjiv je i na proizvodnju, ne znam, već rekao sam malo čas kornišona, na neko gajenje, stočni fond neki, koji isto kod mnogo proizvođača. Ko ovo da uradi? Tu vidimo više naše agronome. Tu neće nijedan iz udruženja da žrtvuje svoje vreme. Imali ste priliku i vi u Varoši gomilu lepih pokušaja udruženja dole. Kad to spadne na 1-2 čoveka koji je član tog udruženja, nema pojma. Vrlo brzo će doći tu kad krene nekako ne treba, idu dalje.
Šta bi bilo neke kratkoročne aktivnosti tih studenta koji bi to vodili, da formiraju, održavaju sajt, Viber grupu, kontakt s kupcima, prerađivačima, nastupi, štandovi, reklame, konkursi, praćenje, konkurisanje svuda koje kakvih ima konkursa, neće proizvođač naš da odvoji vreme da čačka traži konkurs. Ugovaranje programa zaštite, ugovaranje osiguranja, sad ta deca treba da dogovaraju sa osiguravajućom kućom odjednom za 400 hektara, a ne za tvojih 4 njegovih 80 ari i tako dalje. Ambalaža zajednička, dugoročno, zajednički centar neki, to već prerasta onda u kompaniju. Brand, naslanjanje na institucije i sve to ide preko toga i onda raste. I imali smo zamisao da naš agronom bude ovo 2-3 plaćeno sa strane 2 godine kao pilot projekat, 2-3 godine, a ako za 3 godine članovi udruženja ne skontaju da je to njima od koristi, prepustite. Evo, posle 3 godine ga preuzmu članovi, pa da kažu, odvajamo deo prihoda za njihove 3 plate. To je neko viđenje, samo, izvinjavam se, i previše sam odužio, znači, kao viđenje da ne treba samo agronom naš da bude sutra posvećen gazdinstvu, da li je to svoje gazdinstvo ili tuđe gazdinstvo mu pomaže, bude bolji, nego da ulazi u ovu mrežu i da u ovoj mreži doprinosi nekom boljem rezultatu. Ne znam da li je ovo u sklopu te neke teme, ali... Upravo na tome ćemo i nadovezati, da kažem dalje. Ja bih sada možda kažem i malo je duže to otišlo, ali nadam se da nije bilo onako van zamisli neke. Profesor, hvala na izlaganju. Ne, hvala posle ako bude... Mi ćemo dalje da diskutujemo. Ja sam... Što je kažem s nekim, da kažem, razgovorom. Profesore Dugoviću, pošto ste vi bili član, da kažem, Kraljevačke srednje poljoprivredne škole koja nosi naziv po prvom, da kažem, doktoru poljoprivrednih nauka Đorđu Radiću, pa smatram da jedan ovakav skup ne smije da prođe, da se ne pomene njegovo ime i ono što je on učinio i da je on u stvari utemeljivač naših poziva. Pa bih zamolio da kažete koju reč o Đorđu. Pre svega da ti čestitam ovaj jubilej, kao da je juče bilo kada smo sedeli u Montani Beše i iznosi svoje ideje. Moram da ti kažem, tada sam verovao da u ovoj zemlji, južno od Save i Dunava naročito, fali mnogo agronoma, da danas počinješ, rekao bi ti, ako mene pitaš, nemoj. Uspeo si. Dakle, drago mi je izuzetno što vidim svoje bivše studente, dobre agronome, što vidim ove mlade studente, buduće dobre agronome. Da bi bio dobar agronom, trebalo bi da ne može da bude bez 10 godina. Mora da isprati najmanje 10 vegetacija. Jako skupo školovanje dobrog agronoma. Da li smo mi profesori ovako moderni, što često sa dragom komentarišemo, da li smo, pa i mi smo nekim drugima stvarima se više bavili, da smo spremni da, tako da kad sam ja upisivao agronomski fakultet, bili su neki drugi moderni, govorili su o budućnosti u poljoprivredi i to će biti budućnost. I danas to govore, ali izgleda mi da, barem kad je južno od Save i Dunava, teško. Đorđe Radić možda živeo u vreme, spremajući se za neku Srpsku akademiju nauke i umetnosti, život i delo Đorđa Radića. Imao sam prilike da nađem kako je organizovao, znači prvi doktor poljoprivrednih nauka. Malo se o njemu zna, nose neke škole njegovo ime, mnogo učinio za obrazovanje agronoma, znači utemeljenje. Jedan podatak koji, evo, neću da dužim mnogo, jedan podatak koji je onako 28. godine, on je osnovao poljoprivrednu školu u Kraljevu, po najmodernijim principima u to vreme i 1928. godine dolazi delegacija Japana da vidi kako funkcioniše ta škola. Kada sam video kako to funkcioniše, kako je on to napisao, znači nastava, praksa, dežurstvo profesora, nema radno vreme, nema 3 sata, nema ko je dežuran u staji, ko je dežuran u povrtnjaku, kakvi su kursevi se organizovali u školi, koja je uloga bila tada, ko je sve
znači, pokazne stvari u toj školi, svaki učenik ima svoju parcelicu, dakle, to je impresionirano. Nažalost, u to vreme, znači, falilo je mnogo agronoma, školovali smo se i tako dalje, i tako dalje. Ono šta se dešava u poljoprivredi, ja ću posteći samo na razmišljanje, čudno je. Mnogo toga uvozimo. Ne kukamo, mnogo toga uvozimo, dakle, slobodno tržište, ajde, teško da budemo konkurentni. Na drugoj strani gubimo mnogo poljoprivrednog zemljišta, ajde putevi, ajde stovarišta, ajde mi degradirali, ajde ovako, ajde onako, svake godine, ovde, ne smijem da kažem podatak, a nama pripada negde 60 ari, kaže, dovoljno preživet ćemo, neka živeli sa 2 krave, ja čuvao 2 krave, ili tako, sad u mom selu 25 kuća, ostale 2, udruživanje, povećanje, ostaše sela pusta, kome ćemo da dajemo savete, gde su naši agronomi, moraju da budu skupi, moderni. Sreti čoveka iz Holandije koji vodi ishranu ovde kod nas. Kao mlad agronom krenuo ambiciozno da upoznamo zemljišta nekog dela i krenuo na ovu kotlinu našu. I mislili na sledeću, i na Čačansku, i na Kraljevačku, nisam stigao. Mi smo se bavili nečim drugim, pisali smo nešto što se tražilo, nisam stigao, došao je Holandjanin da vodi ishranu. Pitao sam ga na kraju, danas je bilo fosfor, sutra kalijum, preksutra kalcijum, prošeta tu i ode. Pitam njega šta mislite za 5 godina ubacivanja ovakvih soli, šta mislite za 5 godina? Pa zašto? Pa napravit ćemo nešto dole, znate li u šta stavljate to? Dakle, mi smo izgleda slabo upoznali onaj deo, došle su strane kompanije, hibridi se prave ne sad u polju, nego se kupe 2 linije, jel tako, beše i dovozimo to, te lokalne populacije naše nismo ni ispitali, mnogo fali za istraživanje, mnogo fali. Da ne kažem, strane kompanije, pesticidi, da li smo nešto provjeravali. Svidio mi se jedan projekat, dakle ja razmišljam na glas i u želji da postaknem i mlade i kažem, ovo je stabilno, nema potrebe. Dakle, postakao me jedan projekat sa lekarima u Nemačkoj i agronomima. Mi agronomi smo, meni se čini, izgubili na značaju. Izgubili totalno na značaju. Zašto? Strane kompanije koje imaju svoje predstavnike, suzrećete se sa njima, dali su sve ove linije, hibridi, kako kažu, voćari bolje znaju, sorte i tako dalje, dali su, mi sad vežbamo sa borovnicom pa se suši, pa pocrvenala borovnica, pa dole smo dali u nešto nepropusti, neki horizont dole, pa je đubrimo na pamet. Pa su nam došla neka folijarna đubriva sa stranim kompanijama, ne želeći da ih ogovaram, pa su nam došla kompleksna đubriva, imaju ta zemljišta sumpora, šta će nam sumpor? Za neke biljne vrste mi sad dajemo i sumpor. Zašto to radimo? Jednog dana imat ćemo problema sa time, svakako. I sad počinjem agronom naš kojega smo mi, a da ne kažem i mi ne trpimo tu transformaciju kao nastavnici u školstvu poljoprivrednom, ne učimo ga zanatu jer smo radili neke druge stvari, to je naša odgovornost, vi ste mlađi i drago stari, znači mi izgledamo i sa tom praksom, onda vežbamo. Ajdemo danas folijarno, ide azot, pa imamo i mi to kad sam završio agronomiju, zvao me prvi čovek i pita koliko da prihranim pšenicu, ja koji stopa, 300 kg kana. Valjda danas, viš koliko je to skupo, koju sortu seješ, koliko ima azota trenutno. Imamo i tu opremu i došla nam je ta oprema. Zašto? Znači, izgleda mi da morat ćemo da podvučemo crtu. Ovo što je Miloš i njegova kompanija
započeli. Dakle, zahteva stalno usavršavanje i budnost i kompaktnu budnost sa temeljnim istraživanjem. Da li ima dovoljno novca za ove istraživanja? Da li može neko da uloži u sve to? To je drugi deo pitanja. Po onome što sagleda inostrani šta nam prognoziraju, kaže budućnost će nam biti u malini i u sirku metlašu. Da ostalo, prodao je pre nekoliko dana čovjek 10 krava, dakle nije više rentabilno ni 10, izgleda da je to sad 20 krava, da li imamo hrane? I ja sam samo želeo da razmišljamo na glas, kao i da čujem šta misle i mladi i u ovoj kompaniji, u tom pravcu. Mnogo nam fali i u genetici, naročito u ishrani, i u agrotehnici, mnogo nam fali znanja. Skupo je, često i sam, pošto imam sopstvenu proizvodnju, često ponavljam, idem ponovo u isti razred. Greške ponavljam iz nekih godina. Da li, nažalost, došle su nam i neke stvari koje su nove i nemamo koga da pitamo. Valjda bi trebali mi, nastavnici u svojoj branži, da to pratimo, ne stižemo mi to da radimo, pa sa nekim uvoznim stvarima došli su mi neke bolesti, neke štetočine za koje prvi put, koje se ne uče na fakultetu, za koje prvi put čujemo i koje mi sad, jedva smo se s molicem saživeli krompira, sad nam došle neke cikade sa nekim pasuljom, odakle ne znam, ne vidimo ni šta se dešava. Dakle, evo, ponovit ću još jednom, podelili smo se u dva dela. Vojvođan je odošao u neku ozbiljnu proizvodnju, kupiše ozbiljnu mehanizaciju, ukrupniše se, KVS 5000 hektara semenske proizvodnje, ZPNS, ovo što je ostalo naših kompanija, ogromna semenska proizvodnja, radit ljudi semensku proizvodnju, gore i oni su država u državi kad je poljoprivreda u pitanju. On ima traktor, ovaj mali ima 30 godina i gleda šta ovaj ore tabla broj 32 i tako dalje, 900 hektara. Šta nama ostaje južno Savi Dunava? Nešto specifično, nešto štitno, uključiti se moraju svi, kompletno, znači i lokalne samouprave, i ako zarašće nam sela u korove, nećemo moći da priđemo njima i moramo se izboriti da ono gore koje je ostao, a ima 40 godina, da ova procedura oko nabavke traktora se smanji, da mu se odveze traktori, da se ne dovodi u grad i da nam bude neka sigurnost. Jer bojim se, ako se beli luk uvozi 95%, i ako se crni luk uvozi, ako se krompir uvozi, ako se ovako nastavi ovaj uvoz, zamislite mjesec dana, minus 20, okolan Balkan, nema uvoza, bojim se jednog dana nestašica hrane. Možda sa ovom degradacijom koja je bliže mojoj struci, nema više da nađem njivu da sadim krompir. Nešto smo degradirali, nešto mi sad probamo gde ćemo. Možda ovdje ima dosta voćara i dobrih voćara, stručnjaka. Da li je ovo što probamo borovnicu? Da li se nismo i mi obrukali prema to i kazali gde šta može i ne može? Čini mi se da smo negde stavili nešto što ne može, skupo je to. Ali opet tešimo se ti što su zaradili te pare i uložili toliko u borovnicu, nisu ih zaradili u poljoprivredi, pa zaradit će negde sa strane i tako dalje. Dakle, ali sve jedno. Možda sam stvarno staromladan, što rekao Dragu, možda ne mogu da pratim. Ja sam samo želeo da nastavimo u ovom tonu sa nekim pitanjima, šta nam valja čini da se pomažemo, udružujemo, da imamo, da pitamo. Profesore, vi ste napravili odličan uvod i hvala vam puno za svemu što ste rekli. To su upravo te teme koje nas muče na terenu i koje, da kažem, na neki način i rešavamo sa našim poljoprivrednicima i pokušavamo da im prikažemo sve to što nas čeka ako nešto ne počnemo da menjamo u našim navikama, u našim potrebama. Iz tog razloga, da kažem, vama se zahvaljujem na ovom lepom uvodu, pa ako ste raspoloženi da nastavimo sa panelom. Hvala vas puno.
ovo je, da Ja kažem, sam, mnogo sam odužio, ali ajde. ovo je retkost iskreno da se ovakve misli čuju, jer uglavnom prosto smo zatrpani nekim komercijalnim poslovima i na taj način zaboravljamo na iskonske vrednosti neke koje prosto su odlikovale ovo društvo i ovu državu u celini. Uspjeli smo da u jednom, da kažem, kratkom periodu od nekih, pa da kažemo, 30 godina od pada komunizma, da smo nekako prigrali sve što je strano i sve što je tuđe, misleći da je to sve i dobro. Nismo slušali struku, svi su se vodili nekim brzim rezultatima i to je dovelo do mnogih problema. Ono što smo zaboravili jeste da komercijalista ne može da savjetuje, komercijalista je tu sa svojim ciljem, a tu vam trebaju savjetnici, agronomi. I iz tog razloga ovaj uvod koji je profesor Višić također napravio i koji je na jedan plastičan način pokazao gdje se nalazi, da kažem, naše voćarstvo i, da kažem, ove centralne i zapadne Srbije, jer izuzimamo Vojvodinu kao deo Srbije koji posluje na potpuno jednom drugom principu, gde su i ukrupnjene parcele, gde ljudi strateški planiraju neke stvari, a kod nas se još borimo sa komesacijama i nekim birokratskim problemima. Ja bih u ovom duhu želeo da nastavim sa pitanjima, pa evo, krenuo bih nekako sa početka da pitamo, može i profesora Višića, koliko su studenti, i oni su danas prisutni ovdje, hvala vam puno što nam dajete podršku i što ste zainteresovani da čujete šta starije kolege imaju da kažu na određene teme i profesore, koliko su oni svesni poziva za koji su izabrani, koliko je ta važnost posla kojim se mi bavimo je njima, da kažem, dovoljno utomiljeno u njihovoj misli i sa kakvim, da kažem, entuzijazmom izlaze sa fakulteta. To je teško pitanje. Pa evo, ovo je pokazatelj. Ovdje imamo naših studenta i dobar student ne znači samo da je dobar student po prosjeku. Dobar student je, mislim, svestan toga. I on dolazi. Evo i tu imamo odličnih studenta i dobre dece na fakultetu i oni su svesni, ali muči se on. Nije on dobar možda po pitanju odgovora, ispita svako od njih, ali je svestan toga i prati i bori se i traži svoje mesto. Većina luta, velika većina luta i to je posljedica stanja u društvu po meni. Površnost, informacije, lete, povede se za društvom, ona je upisao, idem ja za njim, tamo da se družimo. Sveukupne situacije, znači velika većina luta, znači nije toliko svesna, a pozitivna je stvar po meni što uglavnom se bar kod nas na fakultetu radi o tome, dolaze dobra deca i onda je može se usmeriti malo da se pomogne i da se snađu i nađu. Ja sam, razmišljajući da to govorite, izostavio jedan bitan, da kažem, formalni deo ovog skupa, jeste da predstavim sve naše učesnike današnjih panela. Krenut ću da kažem, pošto ste vi kao profesori predstavili ovom delu od kolege Milinka Šapanića ispred kancelarija Lera za lokalni ekonomski razvoj opštine Nova Varoš, koji se usko stručno bavi poljoprivredom i koji sa mnom i uz kafu diskutuje na iste teme. Pa evo, Milinko, želeo bih da možda na početku kažemo nešto kakav je taj povratna informacija od strane poljoprivrednika. Da li oni prepoznaju važnost agronoma, da li osjećaju potrebu za njim i kakav je, na primjer, možemo da kažemo, i odjek imalo među poljoprivrednim proizvođačima neke naše zajedničke aktivnosti koje smo sprovodili, vi kao opština i mi kao kancelarija za poljoprivredu, kada je u pitanju edukacije malinara Novovaroškog kraja. Hvala Miloše, ja se pridružujem čestitkama od svih prethodnika i tako dalje. Ja bih se samo vratio 5 godina nazad, otprilike koliko se sećam, mi smo se otprilike pre tih nekih 5 godina i upoznali i počeli saradnju i tako dalje. Ja sam u tom trenutku već imao nekih 15 godina iskustva i između ostalog vrlo često sam kroz različite projekte organizovao edukacije za poljoprivredne proizvođače, radionice i tako dalje i znam koja je to muka. Znači mi smo došli do te
do te tačke da smo ljudima morali da obećavamo pivo i vruću rakiju, da ih dovučemo uopšte da dođu da pristuju tome. A onda se prije 5 godina pojavljaju Miloš sa idejom da on drži edukacije i još da to ljudima naplaćuje. Iskreno, ja sam bio u blagom šoku, ali neću čoveku da razbijam iluziju, vidim mlad, pun entuzijazma i tako dalje. I podržemo mi njega, tu se nađe neki ljudi poput udruženja Zlatni breg koji prepoznaju tu neku ideju. Međutim, prateći Milošev rad, ja sam vrlo brzo uočio neke dve osobine koje se retko u jednom čoveku sastave. S jedne strane, on je umeo da iz nauke izvuče onu esenciju i da na terenu ljudima prezentuje stvari, ono žargonski rečeno, koje rade posao. Jer poljoprivrednika ne interesuje mnogo teorije, njega interesuje samo da li je ove godine zaradio više novca nego prošle godine za isti rad, isto ulaganje i tako dalje. I druga Miloševa osobina je što on tu priču ume da proda. Ovo je vrlo bitno za mlade kolege agronome, morate biti svesni jedne činjenice, struka je naravno najbitnija, ali vam je podjednako bitno da umete da prodate to poljoprivredniku. Ako prvo ne kupite njega kao čovek, uopšte nećete imati priliku da pokažete struku. Miloš je to umeo da uradi i ono što bi ja iskoristio njegov izraz, aj savremeno da kaže proda priču, a on ima običaj da kaže da masti, ali to nema pežorativni prizvuk, zaista ume da priđe ljudima i onda je taj feedback s njihove strane onako kao na najbolji. Kad je krenuo ovu priču sa udruženjem Zlatni breg, mi često kad pričamo sa poljoprivrednim proizvođačima i pitamo ih tako dalje šta ljudima treba, oni samo kažu trebaju nam pare i ne treba nam ništa više. I otprilike što ljudi manje znaju, imaju manju potrebu sa saznanjem. To verovatno i profesori mogu da potvrde na fakultetu. Tako da je ta priča krenula onako dosta, aj kažemo, nazor. Ali je podržana prva, druga godina, već druga, treća godina ljudi su sami počeli da pitaju hoće li ove godine opet dolaziti Miloš i njegova ekipa, jer su oni videli da to zaista daje rezultate. Ne bih dalje da dužim, mislim da je to pun pogodak, ja sam siguran da ova kompanija itekako ima budućnost, iako moram još jednom priznati, na početku sam bio skeptičan. Hvala. Saša Rašković danas u dvojnom, da kaže, ulozi s jedne strane kao predstavnik organizacije USAID, konkurentna privreda, i kao takođe preduzetnik, osnivač kancelarije za poljoprivredu Agro Consulting, po čijem uzoru sam igrom slučaja i ja osnovao svoju kancelariju. I od dana kad sam ga upoznao, pružao mi je svesrdnu pomoć, na tome ovako još jednom se zahvaljujem na svemu što si činio i činiš za našu kompaniju i na svim projektima koje zajedno iznosimo. Saša, ono što mene zanima, pošto si ti, da kažemo, dosta upućen na kupce, na ljude koji traže kvalitet, koji traže da bezbednost hrane na prvom mestu, kako oni mogu da reaguju, kako uopšte reaguju kada saznaju da ne postoji sledljivost te primarne poljoprivredne proizvodnje i da li oni mogu uopšte da prihvate da nema agronoma u jednoj, da kažem tako, važnoj, osetljivoj i za zdravlje ljudi bitnoj delatnosti kakva je poljoprivreda. Hvala Miloše, zadovoljstvo je zaista obostrano. Sećam se tog našeg prvog susreta u Vrnjačkoj banji. Bilo je zaista svih ovih 5 godina izuzetno dobro, dakle zadovoljstvo i iskustvo koje smo delili, razmišljenja, ali i poslovi koje smo zajedno radili su bili izuzetno kvalitetni, svima nama su davali nadahnuće za neke nove ideje i moja kancelarija i tvoja su istovremeno rasle zajedno razmenjujući te ideje i radići zajedničke poslove. Naravno, vezano i za moje iskustvo koje sam imao u prethodnim poslovima, u sopstvenoj firmi, ali i sada u USAID-u, baveći se podizanjem konkurentnosti domaće poljoprivrede, pre svega fokusirano je
na proizvođače voća i povrća. Evo, ispričujući samo jedan detalj, pre nedelju dana smo imali upit od jednog Šveđana, jedne švedske firme, koja ima 10 maloprodaj u Švedskoj. Inače, naš čovek, Lazar, ajde sad, ne znam kako, ali jedva govori srpski, očigledno da je rođen u Švedskoj i pisao je na infomail našeg projekta i moli čitav spisak proizvoda od svežih preko prerađenih. Dakle, jabuke, šljive, maline, kupine, jagode, kupus, krastavac, silne neke proizvode, trebaju mu neograničene količine i smrznute i sveže. Prerađeno ne, oni to vole da oni prerađuju i tako dalje i onda sam mu ja odgovorio, mislim, mnogo teško pitanje ima, ali ajde malo da se to sistematizuje, onda sam mu vratio mail, posle čega me on zvao. I tako smo se natucili malo na srpskom, malo na engleskom, pošto govori loše srpski, i onda sam mu rekao, ajde, ali daj mi uslove, šta je to vama što je bitno, šta očekujete od naših proizvoda, osim normalno, čuli ste, videli ste, vjerojatno ste radili, radi u nekoj firmi, ja pravo da vam kažem kako se zove, meni nepoznata, ali mi je dao website i video sam da je to ozbiljna firma sa 10 lanaca, malo prodi i tako dalje. I on je rekao, vidi, prvi i osnovni uslov za svežu robu je Global Gap. Bez toga nemoj ništa da mi šalješ, nikakve preporuke. Što se tiče ostalih smrznutih proizvoda, svaki proizvođač, odnosno svaka hladnjača, svaki ponuđač mora da ima ili IFS, to je internacionalni standard za bezbednost kvaliteta i bezbednosti hrane, ili BRS. Jedan je za Evropsku uniju, drugi je za Engleza, ali jedan i drugi važi i vrlo su kompatibilni. Bez toga nemoj ništa da mi šalješ. Ako imaju još nešto iznad, ISO 9000 i koji, ima ih nekoliko, to je super i naravno ako imaju organik, to je još bolje. Ako imaju organik, ako imaju recimo socijalne standarde, kao što je Grasp ili Krav, to je još super. I sad ja tu kad pričam, mislim, ajde, auditorijum verovatno zna, prepoznaje standarde i mene i tako dalje, ali kada pričam, sad ja i moj kolega Zlatko, kad se razmišljamo koga sad da pošaljemo, veliki igrači već dobar deo svoje robe su prodali, ugovorili, rezervisali i nema je mnogo. Govorimo trenutno sada. Sad ja sam hteo, radeći neki mentoring i ove i prošle godine, a to su neke obuke nekim kompanijama u Srbiji koje se bave ugovaranjem i proizvodnjom i preradom i voća i povrća. Hteo sam da malo njih uključim. To su kompanije koje imaju kapacitet, imaju nedovoljno izgrađenu strukturu, ali imaju želju, imaju volju, žele da idu napred, vide da mogu da idu i želeći njih da uključim, onda sam praktično analizirao da te kompanije skoro da nemaju čak ni HASAP, imaju volju da ga uvedu, kao ali nećemo, niko nam to nije ni tražio i tako dalje. Dakle, tu je situacija onako, s jedne strane rekao bih da neke vodeće kompanije i velike kompanije to imaju jer su ih naterali stranci. A sa druge strane, male kompanije zaista to nemaju. Ja živim u Aleksandrovcu, u regionu između Kopaonika i Jastrebca, Goča, gde ima puno proizvođača, pre svega voća, bobičastog, jagodičastog, kako hoćete, jagodastog, ali ima i drugih proizvođača i povrća i tako dalje, ali orijentisan sam ja, da kažem, lično u nekim poslovima ranijim, više na proizvođače voća. Tako da ima mnogo malih hladnjača koji čine deo lanca vrednosti većih nekih sistema. I onda ti mali zaista jako je teško doći, čak ih je teško i ubediti. Oni imaju dobar biznis, oni imaju profitabilan biznis. Imaju hladnjaču napravljenu u selu, 150, 200, 300 tona, neki to i širi na 500 tona, ali je jako teško razgovarati sa njima o podizanju nivoa kvaliteta, edukacije svojih proizvođača, o podizanju nivoa uvođenja standarda i potrebu za uvođenje standarda. Jednostavno, tu moram da kažem da još uvek prevladava ono pravilo ako mora i ako je baš toliko velika sila, onda ćemo to da uradimo. Čak sam upoznao i nekoliko proizvođača, farmera, koji su uveli pre godinu, 2 ili 3 Global Gap i sad su stali. Inače, standardi se
uvode svake godine, odnosno svake godine se radi resertifikacija, koji god da uvedete, on traja maksimalno 1 godinu, prema tome za svaku narednu, to je otprilike ovo sada vreme, februar, mart, vi prijavljate sertifikacijnoj kući sertifikaciju ili resertifikaciju, ocenjivanje i tako dalje. Tako da, standard, bez standarda zaista, obzirom da govorimo o proizvodima koji se u preko 90% izvoze, to je strogo izvozni artikal, mislim da bez standarda ne vredi razgovarati ništa. I još jedna stvar, od 1. januara ove godine Lidl je za sve dobavljače Srbije uveo obavezan Global GAP za svo sveže voće i povrće. Znači, vi ne možete da se pojavite u Lidlu ni sa kakvim domaćim proizvodom ako nemate Global GAP. Od 1. juna to uvodi Deleuze. Pitanje je dana kada će svi ostali najveći lanci to uraditi. Da li će ovi manji ostali i kada, to je pitanje, ali očigledno da tu nema mnogo više dilema. Hvala na ovom iscrpnom izlaganju. Profesore Glišiću, pošto danas dolazite takođe u dvoje funkciji i kao profesor agronomskog fakulteta i kao član veća za poljoprivredu u gradu Čačku, tako sam dobro rekao funkciju? Član gradskog veća za poljoprivredu i ruralni razvoj. Tako je. Da li je možda upravo neke mere koje bi na neki način u prvom mahu i primorave poljoprivrednike, organizacije, da u svom, da kažem, poslovanju, pored formalnih samopostojanja, da kažem, agronoma koji vrlo često i nisu ni prisutni, već to se radi, da kažem, u nekom formalno-neformalnom činu, da oni nisu aktivni, da ne obilaze njihovu kooperativu, da ne rade sa kooperativama, da su samo na papiru prisutni, da bi oni zadovoljili neke standarde. Da li neke mere koje bi grad propisao da prosto svaki poljoprivrednik, kao što bira lekara, u jednom momentu počne da bira i svoje agronome i na taj način bi probudili možda i svest, upravo ono čemu ste vi govorili, da jedno selo može da odlično živi i posluje sa 2 ili 3 stalno prisutna agronoma ili više, zavisno, da kažem, naravno od naseljenosti i od izazova proizvodnje koji se tamo nalazi. Da li smatrate te neke mere o kojima ili subvencije agronomima za njihov rad kako bi se poljoprivredni proizvođači lakše odlučili da angažuju agronoma? Subvencija je uglavnom za sad od lokalne samouprave usmerena kao pojedinačnom gazdinstvu. Ali, opet kažem, to je efekat mnogo mali, mnogo više nezadovoljstva. 7-8 hiljada gazdinstava ima u Čačku registrovanih, opštine Čačak, poljoprivrednih. Ajde da kažemo da je 5.000 živo od toga i aktivno. To je ogromna cifra. Znači, kakvu god subvenciju da dodelite, to je malo. Znači, ogromna većina će ostati ispod ikakve subvencije i onda je možda bolji model da se gradimo u tom pravcu. To za sad ne zaživljava, da upravo to, ne kažem da svako gazdinstvo, ali svaka grupa gazdinstava ima svoju kancelariju agronoma i da se one subvencionišu i pomažu, onda da ima korist opšte. Saša, pretpostavljam, malo gazdinstvo ne može i da uvede Global GAP, nešto od ovih standarda. Može, ali se ne isplati. A da li je izvodljivo da Global GAP uvede nas 30 proizvođača? Pa vidite, to se zove grupna proizvodnja ili kooperantska proizvodnja. Ja moram da kažem da USAID već 3 godine direktno pomaže i subvencioniše te kooperantske grupe. Jedna od tih kooperantskih grupa je sa sedištem u Čačku. Ta kooperantska grupa ima preko 300 kooperanata i proizvode kornišone. I mi njima pomažemo tako što ih finansiramo, odnosno sufinansiramo za one troškove koji imaju prilikom izgrađivanja, održavanja i funkcionisanja te grupe. Oni ulažu repromaterijal, oni ulažu ljude koji to kontrolišu, obilaze, administrativne stvari, tehničke stvari i sve ostalo. Dakle, ta kooperantska proizvodnja u smislu organizovanja grupe gde postoji jedna firma koja ugovara, kontroliše, otkupljuje i sve ostalo, tako je, i naravno ta firma može imati internog stručnjaka iz oblasti poljoprivrede, ali može angažovati i nekog drugog, ne mora da ima stalno. Kornišoni se rade
ti 4-5 meseci, znači teško je da ti sad zaposliš 3, 4, 5 ljudi da plaćaš cele godine, ali sad to možda angažuješ ljude, kancelariju recimo. Profesor Dugović, ja sam, izvinjavam se, samo sam želeo upravo da se nadovežem i na ove standarde koje je Saša pominjao i na kompletnu problematiku koja nosi ta nekontrolisana primjena i pesticida i mineralnih đubriva sa tim ostacima, pošto vaša uža naučna oblast jeste pedologija i jeste istraživanje zemljišta i koliko, da li uopšte neko sagledava i da li prati i da li se upalio taj crveni alarm, da li smo prešli tu granicu kada primjena pesticida, mineralnih đubriva, unos tih teških metala i ostatke pesticida ugrožavaju našu i ekologiju i životnu sredinu i zdravlje ljudi, da kažem, direktno ili indirektno, svejedno je, opasnost je sa moje skromne tačke gledišta izuzetno velika. Da li taj, da kažem, opasnost može da upali taj alarm i da neko probudi svest o potrebi agronoma u životu i radu na selu? Izgleda da sam ja danas više pesimista od ostalih kad je u pitanju, ja sam govorio ovu malo težu stranu agronomije, lepu nisam pričao, mislio sam da je realno tako. Na kontrolu zelene pijace, šta jedemo, nismo uradili, tako, nismo ni uradili ni izgleda mi šta uvozimo kad je u pitanju neka ozbiljna kontrola, ta kontrola je jako skupa. Da bi uradili eliminaciju na nešto, da li ima ili nema, koštao bi nas uzorak najmanje 10.000 evra na samo nekoliko aktivnih materija, crnuti na 200, koliko drago beše u prometu, 200 i nešto aktivnih. Ma i više, i više. Dobro, zaštitari Saša. Dakle, to je jedna strana medalje, da li čarapani što malo, znaš, karencu i to i tako dalje, da, jeste. Ja opet provociram tamniju stranu malo, tako dešava se i to, nažalost, valjda agronom treba da kaže gde to sme, NPR, krompirom se nikad neće trovati, bez obzira čime se prski, čime se hrani, zahvaljujući tom solaninu koji ima u sebi i on to, i ako akumulira, ide ispod kore i mi oljuštimo koru i faktički nema trovanja. Međutim, spanać, po onoj nekoj literaturnoj strani što kažu, spanać, salata i kupus su stvari sa kojima akumulacija teških metala i tako dalje. Ja se sjećam, ima jedno 20 godina, bio sam tad mlad agronom, dakle, nešto je bilo izvezli smo krompiru na stranu, nije važno šta, našli su nam tamo kadmijum u krtolama, normalna analiza kadmijum je kancerogen i tako dalje, znate šta treba, koliko treba i tako dalje, kontrola gde je, šta je. Išli smo na teren da vidimo gde, odakle, nije to iz nekog supstrata, izašlo dole sa hranom ili tako, sa đubrim i tako dalje, tako dalje. Međutim, ono što je nas zabrinjavalo kad smo radili kontrolu jeste bilo zašto ga negde ima, negde nema. Zašto u nekim grtolama ima, u nekim nema. U stvari, dakle, odgonetnuto je bilo, opet tu sad dolazi naš agronom koji ne čita uputstvo i koji ne googluje, ili tako se zove, googluje, sajtuje ili ne uči odatle, opet naš agronom treba valjda da zna tada da đubre, primjena te fosforne komponente koje nam dolaze, ti fosfati, donose sa sobom izvesnu količinu kadmija. I ko je sad kako smo ustanovili, bilo jako teško, u brazde, znači ko je stavljao startno u brazde sa sadnjom, on je imao u krtolama, a ko je po celoj površini rasporedio, nije imao u krtolama. Dakle, manja je koncentracija bila, velika stvar, veliko iskustvo da neko pogleda dobro đubrenje krompira na različitim zemljištima, ako je supstrat ovakav i ako su fosforna đubriva u pitanju, ne znam koja đubriva, jer čini mi se da mi agronomi, uključujući mene, pre smo naučili zaštitu nego tu ishranu i tu je možda šansa za našeg agronoma da lokalno poznaje prilike zemljište, mikroklimu, šta izvlačimo od ozdo i to je prednost našeg agronoma u odnosu ono što nam dolazi i tu je možda njegova šansa, ali mu treba dosta
prakse, dosta iskustva i vratit ću se malo pre nezavršen projekat medicinara i agronoma. Medicinari su imali projekat, da su bolesti ljudi vezane za određeno područje. Nemci, oni kažu landschaft. Ja sam bio, jeste, kaže, i onda su analizirali. Zašto? I ja sam se malo na neke svoje prijatelje lekare naljutio kad sam ono čitao. Zašto sad ne kažu da treba da jedemo hranu više svog podnevlja, nego da je to u skladu, živeti u skladu sa prirodom, i mislim da i mi treba ideja za mlađe, normalno, i za vašu, sa medicinarima, kažem, tačno je napravljeno koliko je ljudi umrlo na tom području od toga, i on kaže, evo razloga zašto treba da pijemo mleko od krava koje su ovde pasle, jer to je vezano i sa sustratom, i sa geologijom, i sa ishranom, i sa svime. Taj je deo posebne priče i prelazak u organsku poljoprivredu, koja bi trebalo da zauzme neki udeo, ili ja bih pre rekao tradicionalna, neorganska, da se vratimo tradicionalno. Izgleda mi da koliko se stvari promenilo, Miloše, za ovih 5 godina, ne kažem da nećemo se vratiti u ove kućice za sami za sebe da proizvodimo ovo malo u plasteniku i da kontrolisanim uslovima, jer smo poprilično zagađeni sa svih strana. Poprilično smo možda malo, kažem, izgubili smo i organsku materiju, nema krava, nema stanjaka, to je posebno deo medalje kada divljaju neke druge stvari. Dakle, tu organska materija, gubitak u Vojvodini je za 50 godina preko 1% na tom černozemu, a i mi ovde već gubimo godinama organsku materiju koju ne vraćamo uopšte, sve smo odneli, zapalili. Tu organsku materiju ne vraćamo, to je šansa za našeg agronoma da se malo vrati pri higijeni zemljišta i da možda kaže, halo, ne može to ovde, sutra će ti naći nešto u tome odavde. Izvinite, pre sam čuo da kaže da je pogubno što za našim oranjem sve češće nema ni jednog lista. Da, to je često. Znači da je zemljište mrtvo. Znači, toliko smo zbili, toliko smo degradirali teškom mehanizacijom, bez organske materije, odnosilo smo sve to. I sad posebno stranci kažu nećemo da oremo više, moramo da sačuvamo strukturu i ne ori ta direktna setva sad. Dakle, tu je možda šansa agronoma naših, dobro obučenih uz pomoć, ovo što Ivo kaže, da uz pomoć i lokalnih samouprava i ostali. Nemam ništa protiv ovih standarda, ali da li je ovaj uvoznik pasulj što dolazi iz Kazahstana, valjda odakle, da li je u kvalitetu i u kontroli? Da li jest? Profesor, pitanje je bilo na tu temu. Dotakli smo se organske poljoprivrede. Kolega Milinko Žapović je svoje master studije bazirao na organskoj poljoprivredi, obzirom da dolazi, nadamo se, iz zdrave sredine, koja još nije uspela da se kontaminira, da kažem, u sve ono što ne valja, da se pretvori u ono sve što ne valja. Voleo bih da sa tvoje strane, kao neko ko, da kažem, verovatno i priprema strategiju poljoprivrednog razvoja tog kraja, da li možemo da napravimo, da kažem, nakon nekih detaljnih analiza koje bi trebalo uraditi tu strategiju za proizvodnju organske poljoprivrede, obzirom da smo bili na nekako sastanaka gde su mnogi privrednici to sagledavali i želeli da razvijaju u tom kraju, da li vi predviđate da su godine pred nama za vaš kraj godine koje treba usmeriti ka organskoj poljoprivredi? Ja ne bih želeo da zvučim pesimistički kao i profesor, ali bojim se da ću morati, jer kako godine idu, ne znam da li će imati ko da se tim bavi i u mojim i u ovim krajevima. A što se tiče organske proizvodnje, to ne može da se kaže crno ili bijelo. Prosto postoje neke stvari koje mogu da idu u organsku proizvodnju, neke koje su, da ne kažem da ne mogu uopšte, ali vrlo, vrlo teško. Nije isto proizvoditi organski heldu, moj master rad se odnosi na organsku proizvodnju helde i proizvodnju zlatnog delišesa. Mislim, to su dijametralno različite stvari.
Dakle, u tim nekim kulturama koje se tradicionalno već gore tako se i proizvode, na primjer u proizvodnji helde, vrlo malo se inače u konvencionalno koristi mineralna đubriva, sredstva za zaštitu gotovo uopšte ne. I u tim kulturama to je daleko lakše, ali mislim da je jedna od ključnih stvari prvo obezbediti tržište za te proizvode. Ja na osnovu nekog mog iskustva mislim da je vrlo bitno da to ide kroz neku kooperaciju, da postoji već neka prerađivački kapaciteti koji će da otkupe tu količinu, da to drže pod kontrolom i tako dalje. Tako da potencijali postoje, ali potencijali sami po sebi ništa ne znače ako se to ne dovede do kraja. Odlično se Milenko dotakao jednog dela, profesore Dešiću, za pripremu što kaže za ovaj skup, razgovarali smo o temu da našim poljoprivrednicima, pored struke i tog agronskog direktnog poziva koji je neophodan u njihovom poslovanju, također taj menadžerski deo možda još više. To je sa nama i danas Đorđe Petrović koji, da kažem, dosta govori o preduzetništvu i tim menadžerskim sposobnostima za, da kažem, i jedno preduzeće, ali i za jedno gazdinstvo, da bi ono moglo da sebi izgrađuje, da gradi, da se unapređuje, usavršava, da prima nove tehnologije. Pa sa te strane, da li treba tu tranziciju sa socijalno na komercijalno gazdinstvo, kroz ta udruženja razmišljati u pravcu da angažovati ozbiljne menadžere koji će sagledati potencijale jednog kraja, kakav je i ovaj koji ste vi prikazali, kada je u pitanju proizvodnja kajsije, kada treba savjeti, treba ga dobro izbrendirati, treba ga dobro izreklamirati, a samim tim nadamo se da će se u tom smislu i kupci naći. Koliko je taj menadžerski poziv važan i koliko su ove kancelarije ovog tipa, kao što Saša i ja imamo, a ima ih još nekolicina, upoznali smo ih u međuvremenu, važne da kreiraju, da kažem, poslovni ambijent u jednom selu. Da, ja to ne bih prepustio gazdinstvu nikako. Znači, nema čovek u gazdinstvu vremena jednostavno, niti energije da se bavi još uz to i menadžment. To svakako treba da se opet radi na ovaj način predloženo. Da, znači... Na nivou udruženja. Da, ali na nivou udruženja, da li je bilo kakve grupacije, neke, znači tu opet... Tako je. To jeste bilo neki šlagvort u smislu, evo, Saša neko ko kroz jednu kompaniju, USA, to je organizaciju, kroz koju se dosta polaže na tome da svaka i manja organizacija privredna mora da ima, da kažem, dobro izrađenu strukturu tog menadžmenta koja ima svoje oblasti, svoje delatnosti kako bi njihov efekat na sam posao bio veliki. Samim tim, ako posmatramo te individualne poljoprivredne proizvođače i te proizvodnje kao jedne celine privredne, onda i jedan menadžment koji treba to da vodi, treba uvijek da bude profesionalan i da može da kreira ovo što je Milinko rekao, izvesnog poslovanja, da li je to u pitanju organska i konvencionalna proizvodnja. Ako mogu samo jedan osvrt, a vezan je za neko moje iskustvo koje je vezano u prethodnoj kompaniji u kojoj sam radio, zapravo ono jeste bilo vezano za organsku proizvodnju i ja sam bio jedan od kreatora grupe za organsku proizvodnju u jednoj kompaniji u Kruševcu, gde smo počeli bukvalno od nule. Grupa je u trenutku kada sam ja došao, to je bio novembar mesec, nije imala ni jednog jedinog člana u organskoj proizvodnju. Naredne godine smo imali 88, druge godine smo imali 164, naredne godine smo imali 270 ili 300, ajde da kažem. Onda sam ja otišao, onda su ostali drugi koje sam doveo da radi, tako dalje. Šta hoću da kažem? Organizovanje malih, sitnih, pojedinačnih domaćinstava koje nemaju perspektive da se udruže, kod njih nema uslova da se zemljište spoji, komasira, nema uslova čak ni za neke ozbiljne agrotehničke mere, zbog terena, zbog pristupa njivama, zbog nagiba, zbog mnogih drugih stvari. Znači, tu čak ne treba nešto mnogo ni menjati. Tu treba samo iskoristiti potencijal, njihovu želju i volju, nažalost možda kod nekih i prinudu da tu mora da živi, da tu da rade, ali je to. I onda je ta kompanija organizovala prilično solidno
organizaciono, stručno, ja sam bio deo stručnog, da kažem, kadra, koji sam napravio administrativni deo vezan za organsku proizvodnju, za organizaciju, za nabavku inputa, odnosno sredstava za zaštitu bilja i đubriva, za edukaciju, za kontrolu i nadzor i tako dalje. To je bio zaista jedan dobar model kako mogu sitna, mala poljoprivredna domaćinstva sa teritorije opštine Brus, Kuršumlija, Lukovska banje, Blace, Prokuplje, Aleksandrovac, čak i Trstenik i tako dalje, da se organizuju i da, eto, za 3 godine praktično ta grupa naraste do ogromnih, mislim, ogromnih, to je veliki broj. Ja moram sad da kažem da ta kompanija je proširila broj na preko 600 kooperanata, da godišnje proizvodi preko 2000 tona organske robe, ozbiljne količine i ozbiljna organizacija. Dakle, to je stvar, to je dobar model koji može da funkcioniše baš kod tih malih ruralnih sredina i kod malih proizvođača i malo pre smo apostrofirali i to je zaista bitno, profesore, da ti ljudi ostane i da žive na selu. To je jedna vrlo bitna stvar koja je osim privređivanja, osim tog prihoda koji ostvaruje ta kompanija, osim izvoza gde i država ima koristi, vrlo je bitno da ti ljudi ostanu da žive tu na selu, na svom pragu. Ja bih volao da mi u ovom, da kažem, pozitivnom duhu i Rinku i profesoru Dugoviću nećemo više davati reč. Da bi pozitivno završili. Posebno do Gorana, ne. Ne druži se sa Dragovićem, to mi je drago. Ja sam mislio da treba prvo da kažemo šta ne nada. Ja sam mislio tako. Da identifikujemo problem. Pokrenuli smo odličnu temu. Ovo je humana stvar, proizvodnja hrane, pa to je pored lekara, mi činimo humano delo, da ljudi ne budu gladni, pa kako nije, to je lepota, to je sve lepo. Ali, nažalost, ja sam pod utiskom da... Pod utiskom? Pa pod utiskom sam svih ovih brzih promjena. Bojim se da za 5 godina mi na fakultetu, ovi mlađi će uvoditi smer informacijne tehnologije u poljoprivredi da bi obezbedili studente. Ako je ne bude ono informacijone... Niko neće, zbog onog drugog dela naziva struke neće doći. Da li neće valjda nas to naterati muka da moramo to da radimo i da izgubimo na onoj našoj izvornoj agronskoj struci, da ne eksperimentišemo, valjda ne, ali bojim se, izgleda mi da to će da rade srednje škole, pa ćemo i mi da se ugledamo da bi obezbedili to malo studenta, jer kako vide stvar, neće nam niko studirati, Miloše, i u agronomiju. Nisam želeo da pesimistički završavamo, ćemo preskočiti. Snačite se naši ljudi. Ima x razloga za tim, upravo ste jedne naveli te informacijne tehnologije i da kažem neki put kojim brendovi neki idu da ćemo izgleda jesti neku plastiku i neke softvere, da ćemo nešto drugo, da kažemo nečega drugo živjeti. Ja se vama zahvaljujem, pokrenuli smo dosta tema, nadamo se da ćemo se češće sretati, da kažem jedan komplementaran tim govornika, takvi su i u našoj kancelariji i svi ovi ljudi koji su danas sa stručne strane bili prisutni su upravo naši, da kažem, i saradnici i savjetodavci i ja im se zahvaljujem na podrškama koji su nam dali, vama gosti, hvala na... Tako je, možda i to već sam se oprostili. Mi odužili previše, trebali smo i malo više. Trebali smo ranije pitanje neko, zašto Miloše, da vidimo razmišljanje. Miša. Pošto sam ja mlađi. Među prvima je skoro ono čio se, jer mi nezgodno zaleđe. Imam nekoliko pitanja, imam sve ovo lepo što smo mi pričali. Sa Milošom se znam, nije pre 5 godina, u stvari prvo da se zahvalim na Banci i da čestitam jubilej, da se vijam što je malo kasnije. To je jedno drugo, mi smo se sa profesorom Bujišićom sam se upoznao 2015. godine i tako dalje, moj rad se odnosi, ovdje neke ljude znam, neke i ne znam. U stvari, ja nisam po struci, ni blizu poljoprivrede, ali se bavim tako što jeste i sad
bio na raznim skupovima. Ja inače jedino što znam da radimo te poljoprivrede, znam od maline, oko malinarstva. Time sam počeo da se bavim od 84. godine i tu ću malo da se vratim na tu priču. Dosta se vi stvari rekli praktično. Znači, u to vreme malina je bio prinos. Sad ću, da li će neko shvatiti ozbiljno ili neozbiljno, jednog pruta ili struka, kako vi to stručno govorite, ako uzmeš iz rasadnika, moj maletnjak je podizat na nadmorskoj visini od 801 metra, govorim nadmorskoj visini, dolazio do 1 kg. Tamo je bio, kako se zvao, jedan direktor zadruge u Aribi, od njega sam uzeo i tamo posle sam toga upozoril, vi ste čuli, ne znam da li je među živima, profesor Sveta Petrović, plaće savjetovao. Međutim, to je bilo uprošteno. 2011. godine krenuo je đavo, uzeo je đavo i malinu po svoje, bilo je to, dođi, gori, udružuj se, udruženja su samo išla na ono džabu, cena i cena i cena. Ja sam 2011. godine upozorio u Ministarstvu poljoprivrede, to je bila ono smena, mislim i Dušan Petrović, dragi i to. Ljudi, nemojte se igrati sa malinom. Srbija ima dosta dobar prinos, prihod od maline u evrima, pošto su evro bili tako, nemojte, to dolazi, doći će dan da neće imati ni maline, ni ko da je radi. Pusti u rad jedne godine, a to sam pričao, pošto sam ja bio i na evropskim sajmovima i poznavao sam deo te metode. Počele su sa priče, ima ovoliko, krenuli su sa ovom se složiti, džubriva, ja sad ne znam da izraze to, ubacuju što treba i što ne treba, ovoliko. Došli smo na prinos maline ispod 5 tona po hektar. A morate verovati, svaka čast ljudi koji su radili, znači vi to profesori znate, bolje izlazo je da je 29 tona, znači od 20 tona pa naviše. Šta se desilo? Sad ne more, radi šta hoćeš. Radi kako hoćeš, neće. Ja sam prošle godine, Milo znao, ja stvarno sam bilo što sam rađe, rodna grana, ja ću da uprostim priču, rodna grana 60 cm. A znate koliko na njoj ima malina u rodu? 12 do 17. Sve sam dao moguće, i prskanje, i džubrenje, sve, ali neće nešto, ne ide ništa, znači nešto, sad sam poslao zemljice na analizu da vidimo šta je. To što sad pričamo, mi ovdje sve volimo, i vi pričate, vi imate želju i mi ovamo. Prvo kod nas predsjednika udruženja i da udružimo. Udružiti narod, to su kože, rogove uliču, teško je. Drugo, ako mi nemamo gore u vrhu vlasti, u vrhu Ministarstva poljoprivrede, sad govorim direktno, podršku od njih da ide na lokalnu samoupravu, ja rijetko koja opština je pomagala udruženje i svoje građane, to je Nova Varoš, Milinko Šapanić, to mi lepo, to se rađe u svijetu, ali džaba, ako ovi druzgo kažu ne. Vi sad pričate uvoz, prepakivanje, kako se to kaže sad stručno, nema to više veze, mi jedemo, ne znamo ni šta jedemo. A ono da se vrati na pijac, naš poljoprivredni proizvođač, neću reći seljak, klasično, kad donese i kaže, mene košta toliko, imam cena svog krompira, kaže, ona je skup, i nema market. I taj krompir, ja nisam stručnjak za krompir. Na jednom skupu u ministarstvu pomenuo sam da moj kraj, Javor, Zlatar, proizvodi krompira da mora da se prehrani Srbiji. Ali šta se desi? Izrazio sam se, kako sam se izrazio, uveze neko i bace, moji poljoprivredni proizvođači bace uvačke strane, tako govorilo, grne količine krompira. Niko nije pitao koliko se baci krompira od tih vrhuške, gdje su uvačke strane, tad se nije znalo ni za Beloglavi supi da bude. Međutim, ovo sad sve jeste, ali ja sad ne znam diktat sa strane i tih uvoznih lobija i naša proizvodnja. Koliko ima utjecaja? Ta udruženja, možemo mi da se udružimo. Nema veze da li će jedna opština imati sva udruženja. Svi da se udružimo, ili će nas 10, 15, znači mi ćemo imati debrite, ja sam Milošu radim od 15. godine se znamo, ali zvanično su 17. mislim počeli da radimo. Imamo efekta, mi koji smo, imamo mi tu, ali ima nekog efekta, ali nema onog prava. Sad da se vratim na staro,
svoju priču. Ja sad, da li je hvala ili nije, ja sam predsjednik Saveza malinara Srbije. I jedne druge poljoprivredne organizacije SPAS, takozvani kuš koji je organizovao bio svoj vaš profesor Ševović i tako. I šta se desilo? Došlo je vrijeme, ono što sam pričao. Vodite računa. Proizvodnja je mala, nema radne snage, nema ovo, ali čak ne radi se to što treba. Ljudi hoće da urade, ne 100%, ali kako da uradi? Šta, nema stručnjaka. Došli su jedne godine, ja ne znam koje godine bi imali su agronomi i stručnjaci. Da, i to treba sve, jer i onaj čovjek što priča, ako ovaj nema pare da plati to sve i da kupi, to su praznike. To su sve. Ja stvarno izvinjam. Mišo je mračniji od profesora Dugovića. Da. Nemojte vi u pesimizam kao i ja. Tako je. Morat ćemo da... Jesam, morat će, opet mi buramo. Otvoreno razmišljamo, nije neke polučena podjela. Politički nema pozadnje. Hvala, nadamo se da Sašin primjer će zaživjeti, da će ostati utisak najveći na ovaj skup. Hvala svakako svima koji skrenuli pažnju na različite probleme. Dragana. Neko je htio studenta, Milo je niste. Evo možda nastaviš samo sa dobrom, to je to. Meni ostaje samo da se zahvalim svim prisutnima na pažnji, da vas pozovem da pređete u prostoriju koja se nalazi pored konferencijske sale na Koktat. Samo bih zamolila sve prisutne u knjizi utisaka koja će se nalaziti u holu. Ostave svoj komentar i svoj utisak o poslovanju kompanije Agrologistika protiv 5 godina. Hvala još jednom svima. Hvala.